ali kao i svake godine da dan studenata prilika je da se ukaže na poziciju akademaca u Srbiji. Zato su sa nama ovoga jutra i rektorka Ivanka Popović i studentkinja Margareta Smiljanić. Dobro jutro, hvala vam što ste sagovornice jutarnjeg programa. Gospođa Popović, već nedeljama nastava traje na daljinu, pa nam kažete kakvi su utisci, kome je to teže palo, da li profesorima koji su morali da se prilagode na nove uslove ili studentima koji su takođe morali na to da se priviknu. Dobro jutro. Želim prvo da pozdravim sve studentkinje i studente i da poželim srećan 4. april kao i celoj akademskoj zajednici. Da, nastava sada teče malo drugačije nego što je uobičajeno i mogu da kažem da su prvi rezultati podataka o online nastavi vrlo uspešni i čini se da su se studenti tu bolje snašli, da im vrlo odgovara ovaj vid komunikacije. Naravno i nastavnici su tu sada vrlo posvećeni i uspeli su da za vrlo kratko vreme pripreme nastavne sadržaje koje obično nisu online dostupni. Tako da vidim to kao jedan zajednički napor, ali takođe očekujem da komunikacija između studenata i nastavnika bude još bolja. Studentski parlamenti fakulteta i univerziteta su tu da budu ta spona i veza između uprava fakulteta i studenata i ta komunikacija je kontinualna. Da, pomenuli ste pre nekoliko dana da vas zapravo impresionira koliko su studenti aktivni online na tim predavanjima, pa hoće li im to biti plus kada se jednom budu našli pred profesorom na ispitu i kako će ti ispiti izgledati? Sigurno da je to jedan plus. Prvo zato što će studenti imati više znanja jer su ga lakše stekli kroz intenzivnu komunikaciju sa nastavnikom. A što se tiče kako će izgledati ispiti, to zavisi od dužine vanrednog stanja. To će uticati i na dužinu semestra i na organizaciju poslova koji sledi posle toga. Ono što je sigurno je da nijedan student neće biti ugrožen i da nikom neće biti uskraćena mogućnost da izvede proveru znanja. Mi ćemo prilagoditi ispitne rokove i ceo kalendar nastave za ovu školsku godinu na način koji će obezbediti svakom studentu mogućnost pokazivanja svog znanja. I samo za kraj, kažete nam, pretpostavljam da ste u kontaktu i sa univerzitetima u regionu, univerzitetima u čitavoj Evropi koje zapravo imaju slične muke. Da li je nastava po sličnom principu organizovana i u ostalim državama? Jeste, slična je situacija u regionu u Evropi, nezavisno od veličine i, da kažemo, materijalnih mogućnosti univerziteta. Mi smo sa njima isto u redovnom kontaktu i razmenjujemo iskustva oko prakse online nastave i verujem da će se to i nastaviti ne samo kao saradnje između univerziteta, nego kao jedna dobra praksa u nastavi generalno, jedan pomak u visokom obrazovanju. Najlepše vam hvala što ste ovoga jutra bili sagovornica jutarnjeg programa. Hvala vam.